Pratim Miroljuba već dve godine. Dve godine. E, moj ti ili vi. Svako gostovanje sam mu pogledao i mnogo stvari naučio. Samo mu zameram. Što kada gostuje sa nekim astrologom ili demonizovanim ljudima, malo ne zaoštri sablju. Pa ih napade onako, razumete, pod mač. Inače, moje pitanje je zašto ne zaoštrite mač? To je sablju. Kad sediš sa ljudima koji drugačije misle od tebe, treba da budeš pristojan, treba da budeš uviđavan, treba da oni vide da si ti njihov prijatelj, da im ne želiš zlo, ali na jedan fin način da kažeš da se s njima ne slažeš, da imaš drugačiji stav i da je tako ponašanje opasno. Znači, malo pristojnosti. Postoji, na razne načine može da se kaže istina. I treba u adekvatnim prilikama adekvatno se ponašati, tako da to je razlog zašto ja sa njima sam na takvom nivou razgovora, dragi gledoče.